Kako? Nisam. Fotkad sam izašao godinu dana možda. Okej, okay, pitanje za Đoganija. To je odgovor. Čuli ste ko je trebao da čuje ovo za Imaju i za Kerića i tako dalje i... Ja neću sad da tražim komentar. Dobroveče, Ivana. Odakle ti to da možeš za minut da vratiš Tamaris? To si rekao u Pušioni. Ma ne, to sam rekao i Ivanu i ovo... Mislim, ono... svaki put kada sam poželao da vratim ili da ponovo nešto započnem, to se i desilo. Stvarno, više to ništa ni ne osjećam. Ajde, neka to bude i šale i sve ostalo. Stvarno, nemam... zahvaljujući njenom ponašanju i svim tim nekim stvarima, stvarno izbrisala je svaku moguću emociju koja je ikada postojala i za sve što sam se trudio, stvarno sve je to palo u vodu. Eto, moj iskreni odgovor na sve to. Eto. To je to? Da. Pitanje za Tamaru. Šta se dešava između Smiljića i tebe, Tamara? Dobar dan, Ivana. Dobar dan gledalcima. Pa, kao što smo Marko i ja juče, ove kako se zove u radiju, kada smo imali pitanje od Ša i Miljana vezano za nas dvoje, apsolutno smo bili konkretni i on i ja. Između nas dvoje, osim tog prijateljstva i druženja, ne postoji ništa, niti će ikada biti. Ne samo sa njim, sa bilo kojim muškarcem u kući, to sam već dosta puta rekla. Pritom, zaista ne bih voljela da, mislim, naravno svako ima prava da u nešto posumnja, jel, tu smo da bismo se komentarisali. Ali Marko i ja smo apsolutno striktni u tome. Marko ima devojku 2 godine, mi vrlo često pričamo o njegovoj devojci. Ja njemu pričam nešto što mene muči, što sam ja rekla, iz spoljnog sveta po pitanju mog emotivnog stanja. Ja sam emotivno nedostupna, on takođe, tako da ništa sporno u našem druženju. Nastavit ćemo druženje normalno ukoliko bude, kako se zove, bi on želeo, ja, to je to. Ništa se ne dešava, niti će se dešavati. Okej. Okay. Pitanje za Ša.